i poslijemo ljudi, moj ime Den i osnovni pokoštiti danas. Danas smo sa... Sa mnom, 36. Danas smo sa Suarezom ljudi, znate da je prošla epizoda prošla, okej. Okay. Ovo će proći... Još više, okej. Mama, zvoni ti telefon. Mama, možda se javiš. Pazi ovako, Suarezo, ja mislim ovo prvi put igraš SG, tako? Manje više, u posljednjih mjesec dana, da. Okej, okay, samo si trebao da kažeš prvi. Da, prvi. Okej, okay, pazi ovako, a, ja ne znam kada ovo počinje. Ja se vratim u krug, šta da radim? Vrati se nazad. Okej. Okay. Čekaj, ajde si da pokupiš čest. Daj bre, baš ja nikad ne idem u sredinu, tako da. A samo igram vamo na okej. Okej, biću. Novi tip od Suareza, nikada ne kupite sredinu ili imam ga spawn. Inače, ako se pitate zašto Dex igra SG na fucking Mindplexu. Zato što ja ne znam. Suarez ne zna da igra PvP, tako da ćemo da na Mindplexu... Čekaj, gde si ti ne zna... Evo mi, a gledao sam samo Serbijana dok je igrao vamo SG, tako da... Šta okay, da radim? Okej, okay. Legit. Ips. Čekaj, ajmo... Pazi ovako, ja ne znam gde su ovde chestovi, hajde da ubijemo ovaj tim. A ti misliš da ja znam, da, s rukama, bravo, deki si. Ne, da, gde beži, aaaah! Suarez! Ajo, samo beži, samo beži. Ajo, gotovo sam. Ne, nemoj da gotoveš. Ne, damn. No. Jesi gotov? Ajde, ajde. Da. A. Da. Ne. Sorry. Okay. U nadi se da ćemo ovaj game bar doći do deathmatcha ako ništa drugo. Suarez. Bar da ću ti idi ovde gde ja udaram. E, žao mi, ja sam iza. Pa, nisi mi rekao. Ne, Suki, udara me neko. A, Suki. Ne, Suki, mrtav sam. Jesi umro? Ne. Samo me čekaj, da, iza tebe sam, ne okreći se, a, okej, okay, a, fuck, dude, znači ti si upravo okrenuo mišu umjesto da klikneš F5 da vidiš ko je iza tebe, Suki, F5 se služi da vidiš ko je iza tebe, kaki tako da koristi F5. Bre, ja samo napred gledam, okrećem se, budućnost. Okej, okay. Prati čekaj. Me, prati me. A što sam čizmic, evo ti weapon, brate, drž, a ne, to nisi ti, ajo, ne, nemajte si mu dropovo weapon, Suki, vraći se nazad, Suki. Ne biš mu tuki, dao sam pogrešnom igraču weapon. Ne. Suki, ne! Čekaj, ne znam ti gdje. Ja sam iza tebe, ajde samo mi dropaj weapon. Koja panika? Iza tebe sam! Si lud! Iza tebe sam! Dropaj mi weapon! Evo ti ubij. Kaže mi, evo ti ubij sve. I sakriva se iza... Drveta, da, a ja. Bravo, Suki tuki. Koja drama? Nemam regeneraciju, mrtav sam. Ti igraš Minecraft, ti moraš sve da ih ubiješ, mislim. Da, nemam regeneraciju. Ako imaš hrane, daj mi bilo što, samo da se nađem. Imam, evo ti, samo Stina, Edi, nas dovedi do deathmatch. Ajde, doći brzo, doći brzo. A, ubio sam lika. Nemoj. Ne, pazi, Suki, Tuki, beži. Drži, pojedi. Stani. Ešar, garepic. Sačkaj da ubijem ovog, evo, ubio sam svu trojicu. To, legend, eto, vidiš, ja mu nisam ni potreban. Ali, bitno da sam ja uz oružje. E, tako. E, tako. Okay, rip. Eee, ovako. Aha, ne znam. Ajde u krug da se vrtimo, to ne sigurno. Ajde vamo, šalim se. Da. Čekaj, rotten flash, ajde mi neće biti ništa. Ajde, samo me prati. Znači... Eto, zeleneo sam. Veoma zanimljivo. Gde si nes... A, konačno. Evo me. Okej, znači, pazi ovako, cilj je da ostanemo što duže živi, znači... Budi znači, sve vrijeme sa mnom, znači ne pomeraj se od mene. Znači kao da ti si sam... za to zadužen, ja sam tu samo da predstavljam ovaj... Da, i ako da. Dobiješ hrane, samo mi daj. Evo ti. Obogatit ćeš se, država, proteinima. Ovo. To je za mene, okej. Okay. Bravo! Ovo mi ta... A, okej. Okay. Krapirići mi znače. Ajde, čekaj, ovo, stani. Ovo, vidi ovo radi. E, čudno. Čiji si me pogodio, molim te. Si jajobom. I jaje mi skinulo jedno srce. Dude, u, what the fuck. Evo ti ovaj pecaljka, ti voliš sa tim. Aaaa, pecaljka. Jesi ti upravo rekao pecaljka? Gleda. Hoćeš da te ubijem? Fishing fraud. Šalim se. Išao sam pronašao. Eldorado. Gde si nestao? Eldorado. Evo ti ove papuče. Imaš chestplate, bilo kakav. Nema. Ne, ja, what vrate, the fuck, ušao si, prošao si mi i ovaj... to sam te ja da otvorim, ne znam. Da, razumijem. Razumio sam, totalno. Ajde vrati se nazad odakle smo došli. E, pećina, brat. Ne ulazi tu, deruj mi, ne ulazi. Moram misteriju da istražim, sad čekaj. Suarex može slika, može uvek. Ajde, samo me prati, istraživat ćeš misteriju kasnije, molim te. Čekaj, ne, pa nemam gdje izidjem. Misterija, niko Belićevo ostaje za nas. Ne, čekaj, brate, kako ću da izađem odavde? Čekaj, sad moram ja da... Šta da čekam, brate, nemoj, ne boj se, bre. Ja sam ti MCSG igrač, ovo je za mene S, brate. Ovo ti je easy za... Ja moram.
Ojo, nećemo ipak, nećemo, ali da. Aj, bežim. Hoćemo, naravno. Srećno ti bilo. Ćao. A! Suki! Samo ga napadni, nemoj da umreš. Ne, bežim, ja bežim, bežim ti, molim ti. Neće da bežim, ja ću ga ubiti. Lik je mrtav, Suki! Čekaj, dođi rad se nazad, stani. Čekaj, moramo se sinkujemo, brate. Suki, lik je mrtav, da se sinkujemo, bravo, kakva je to reč, Suki? To ne govore Minecrafteri. Čekaj, vrati se, ne! Suki, dolazi, Suki! Obojica su low, znači ja sam... Pazi, postavio je TNT, TNT nas može ubiti. Ubio sam čikicu! I mogu nešto ti kažem? Ajde. Nisi ga ti ubio. Dođi, Suki! E, low sam, ubij ga, molim ti. A gotov je, Suki! Low sam! Suki! Ja sam gotov. Bog ti, ne padam sa Titanika, čovječe, moram. Suki, dolazi! O, ne, leđa, ne, jako sam low. Ne, izađi iz Eldorada, to jest iz spona. Ne, dođi kod supply dropa, brzo, kreni se, low sam, ubit će me. Gde si? Iza. A, dolazim. Ne, nemoj da zapneš, kako si? Suki! Nema veze, Dex, drž se. Znam da će ti biti teško bez mene, ali pobedit ćeš ti ovo, verujem u tebe. Suki, zašto ja igram sa zovom? Ne znam. Ej, ajde, uzmi iza tebe pao čest, brate. Kovčeg. Kako je ovo u stvari lako, brate? Ovi ne znaju gde se nalaze. To na nanaj tabli za... Brate, ovi ne znaju gde se nalaze. Pa ovo na MCG, ovo na Mindflexu bukvalno pobediš svaki game. I pobeda, ali bili su low zbog mene. Dex, jesam šišmiš? Aj, pravi neki sound efekt, samo radi nešto što bi radio šišmiš. Piju, piju, piju. A ne, to pila radi. E, jebik. Aj, hoćemo u centar, aj nemoj da idemo u centar. Samo dođi u centar, samo dođi. Šta da radim kad ti... Da kupiš iteme u centru, brate. E, opet ništa nisam. Dobro, nema veze, samo idi tamo. Kreni tamo, e, baš tu. E, tako. E, sad ovako, slušaj. Fokus su nam chestovi, nemoj da juriš za likove, evo ti weapon, u stvari čekaj, tu je lik, dođi ovde, skreni, tako, stani ovde, evo sam, tu, uzmi weapon, brzo, beži sad, prati me. Ne, moram da ih ubijem sad, čekaj. Ne, nikog da u... Serbijan je sve ubio kad ih je vidio, čekaj. Ajde, di vamo za... Suarez, vrati se, molim te. Nećemo, kim ih previš, okej, evo, čekaj. Ajde, samo presen... Može. I kad nađeš lika, nemoj da ti mrda ruka, samo... Napravi da ti bude sedi. Čekaj, moramo zajedno da ga ubijemo. Ne, ne moramo zajedno da ga ubijemo, ovo je noob team, brate, ovo možeš da ubiješ za žmurečke. Ja sad ću da žmurim i da ubijem ovog lika. Ne, nemoj, ne, ja moram da ga ubijem. Sad ću tebe da ubijem da bi ja njega ubijem. Ajde se me boostaj. To znači da me udariš rukom kako bi ja došao do lika. A ne smijem s Frodom. Možeš s Frodom, pa sa Frodom ti boostovanje. Nisi dobio kill. Ajde daj mi Frod, evo ti ovo za Frod. Trade. Kojo? Legit. Evo, ovo je ljudi najbolji trade, znači... To sam već imao, a ja, koji scam. Dex scammer u komentaracima. Svi Dex scam. Neću te. E, Suarez, ti nemaš poku... Ti bukvalno nemaš armor, stani, dođi ovde. Drži ovo. E, imam, vidi, nisam skonto, čekaj. Bravo! Nije skonto da nema armor. E, sad sam lepo obučen. Ili vam ga stackovat. Ajde, samo dođi ovdje. Ovo si... Dex rock. Znao sam da će ovo biti loša ideja, ja ne mogu da verujem. Ni ja ne mogu da verujem. Je, znaš ti da sam ja davnih dana, kada je MCSG bio dobar server, da sam ušao u Toxic Top 5 kills i bio sam treći. OMG! Se sećaš tog trenutka. Inače, ljudi, za sve vas koji ste novi na kanalu, znači, ja sam... 2013. Ej, a vidi šta sam... Čekaj sam... Čuti dok ja pričam! Znači 2000... E, a našao sam krevet, a ne mogu da spavam. E... Nemoj da spavaš, ovo su Riot Games. Diskriminacija. Ljudi, lajkujte ovaj klip ako želite da napravim serijal. Ne. Ajde, šta. Gde ću da učim da Suareza da igra Minecraft? Znači, bukvalno ću ga učiti sve oko PvP-a. I tada ćete i vi moći da naučite kako se PvP-a. Ako želite, lajkujte ovaj video. Suarez, da li si ti za ovo? Može, ajde. Može, svakako ništa, ne znam, tako da. Kako kažu ovi na dnevnjaku, od ništa se ne može ništa napraviti. Tako je. Ali, izgleda da će Dex to da promeni, ali tako Dex, ćeš da me naučiš? Tako je. Blago meni. A ne, ovo je baš bilo debilno. Moram naučiti igram, baš moram. Ti si debilan. Znam, dešava se.
Evo gledam, znači te, da... gledam te, e, vijat jedan s mačem sam da znaš. Znam da me vijat jedan s mačem, upravo sam ubio njegovog teammatea. Opasan je, opasan je. I tučete s pecelkom. Udri ga, udri ga. Ima, ide ti još jedan isti s mačem. A ne, drži pecelku. Ajde, ajde Dex, ajde Dex. Dajem ti info, ko na kanterima. Ajde požuri, požuri, požuri. Stvarno? Da. A, tiši. Full iron, rip, Dex je mrtav. 1v, 1v, 1, tako biš. Aha, davaj u chat, okej. Okay. E, pazi da te ne ubije sam joj, budi ma ubiće me lik, on ima kitove, ove Mindplex, ove sranje kitove, brate. Aaa, šta je? Dex? Dex, timuj me. Suarez, već smo u timu, pogledaj na tabu. A, edi bote. A, da, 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 može i tako, okej. Okay. Ne, ne, slušaj, idemo ne, do ce... Ne, idemo do ce... Suarez, na centru možeš da se stekuješ. Dobio sam Iron X, slušaj, idemo na onaj... Ne, ja sam mrtav. E sad sam ja dobio, vidi šta sam dobio, ajde sad me spiksetuj i pogledaj šta sam dobio. Sad ću sve da ih izrokam. Ne. Ne. Znači neću brisati zbog tebe klip. Ajde sad slušaj, ti idi iza, samo stani ovde, čekaj me na pola, nigde ne idi, samo stani ovde. Gledaj, vidiš da udaram, ovde stani. Pazi, lik je ovde. Što znaš da treba da fokusuješ na njega. A gdje je lik? Nemamo ni ja ni ti chestplate, samo ga ubijaj. Stani, sačekaj, pa nisi mene sačeku. Glupane, čekaj, ubit će te. A glopav si. A ješ, ne mogu da skočim. E, imam dva srca. Njegovi itemi su ostali na... Ne, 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 ne! Već sam se usro, neću. Neću, e, imaš ovaj 100 za čaranje, brale. 100 za čaranje, zašto? Koga si gledao? Koga si gledao? Ne, ima, pa, beži, pa, Suarez, pa, po, kako si glup, uništavaj ga tamo. Po, sad se pomeri zato što ima peta koji će te ubiti, Suarez, beži. Suarez, ako umreš, ubit... Ne! E sad ga ti moraš ubiti. Ja sam ga ubio, a zašto si ti umrao? Imao je moj skin. I napao nas je, i ubio te, i uništio... Po, ajde, ajde, udri ga specijalitkom, udri ga, tako je. Mlada nada Mindplexa je izgubila. Ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, da ste živjeli, ako jeste ostavite taj like. Obavezno mi recite u komentarima da li želite da počnem serija gdje ću da učim Suarez za kako se PvP-a. Tako da ću na taj način moći da naučim neki od vas koji žele da nauče kako se PvP-a. Suarez, imaš nešto da kažeš povodom toga? Da, volao bi da naučim da igram Minecraft. Šalim se, da, volao bi naravno. Jedva čekam, jedva čekam, kad će prvi session, senpai? Jel senpai beše, a ne kao master, tako nešto. Ajde ću ti, to je to, pozdrav! Šta je senpai? Koji je smisao ovog života? Ne ozbiljno, šta je to? A? A? E, nemoj, počet će nam nova igra buraz, nisam uzak biti.